gle ovaj. Za djecu. Paj ne. Da, ne mogu ništa normalno jest. Ne mogu ja tak živit više, ja ne mogu više. Ne mogu. Kao što vidite, u skvotu sam. Udruga za mlade i za svi oni koji se tako osjećaju. Odavde krećemo, checkpoint i idemo dalje za poslom. Spašavati, šta se spašavati, da. Ljudi moji, da. Spasit ćemo sve što postoji. Spasit ćemo i druge države i ostale planete i druge sunčeve sustave, jer mi to možemo, mi to hoćemo i mi to želimo. Mi to možemo, želimo i hoćemo. A sada, ne znam šta se desi, jer ne može znati više, zato što ovaj svijet ispod nas ima problem s nečim. Možda se ježi na to što smo glupi, na naše glupe fore i na ovu glupu foru se možda naježi zemlja onako i onda srušilo se sve. Saš, ja palim kameru bez veze. Malo početi tu pod i onda idemo srušiti ovaj dimnjak pa krpat krov i cijeli dan posla. Nozdrave. Zašto korin? Dobro, ja sam sad poput gore pa da sam tamo. Onda ćemo kasnije namješati špagu i šta već. Rekla, knjiž završit ćemo u vijesti. Odmah čekić i bacit na to. Odmah kraći. Čekaj da vidim, da ti se padneš tu prema. Jedno se tresu. Ti bi stoji za polom tu na mene. A? Ne. Ti ti ga liješ past? Nismo mi to najpametnije. Možda nema li pričati, jer tu je bitno da ti se ne baš jaja. Ja ne plavim da nemam špagu. Znam, ali imam feeling da bi bilo možda bolje da se ti sam sa tom prikačiš tu gdje ti je ruka. Šta mogu padat tu neki 7 metara potpuno? Na ciglu, ono što je. Jo, zašto se ovaj traktor? To je druga priča. Ništa, ja ću onda snimat malo dečka kako oni rade. Vele da njima da je ovo super posao.
Daj da snimim ovo kako lupaš iz bliza, kako prca, možda bude neki...